Ugašte tri voji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja u džungli sa T-rexom, tak da brzo izgrmite sa lajkom, subscribe-om, jer imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Baš me zanima ko će uspjeti. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio, nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ćemo T-rex i ja ostaviti srce na komentaru. U 10.00 kod T-rexa na kanalu, imaš link u opisu, pogledaš njegovu drugu epizodu i tak i do nastavci svih epizoda i subscribe se kod T-rexa, ružiš mu malo fali do 100 000, a sad idemo sa videom. Nitri moj, jedna obaveza za sve vas, a to je, i dosta vas me i pitalo bilo za ovu majicu koju nosim, uglavnom, to je limited edition, još će brutalnije izgledati zato što će biti poseban je tisak, uglavnom o čemu se radi. 31.7. točno u petak vam kreće moguća narudžba, znači ovako izgledaju majice, ovo su mlađi, ovo je mlađi brat i ja zajedno, piše Jakub KC i Marko KC sa strane, kao što možete vidjeti, i naravno, znači u petak kreće mogućnost narudžbe majice. I narudžbe traju do 6.8. što znači da 7 dana imate da naručite ovu majicu i ove majice više nikad neće biti u prodaji jer su limited edition, tako da požurite. Nakon što naručite, nakon tih 7 dana, onda se one krenu tiskat i onda vam se šalju u kući. I pišite dolje u komentaru ko želi kupiti. Dostava je za sve dijelove država, znači Srbija, Bosna, Hrvatska. Znači kod god želite, možete i u Njemačku ako želite naručiti. Uglavnom, eto, imat ćete link u opisu samog videa. Razumiješ? Ovo je lijepa, vrate, dana. Ma, ne treba mi, ma, ne treba ništa. Ma, međe da jedan... Mogli bismo mi leć u krevet, sunce, ali ti... Šta, ho, lezi u krevet! Vidi, Valan, vidi lijepog, pogledam, majko, mila pa... Jest, ko da sam ga ja gradio. Vidi creepera nasred mora, vidi ga tamo. Če? Olo? Ima... Jo, vidi... Što radi ono tamo, ra? A, međet, glupovi, vidi riba. Ne bi se čovjek zapalio. Aj, aj, daj, zaspemo. Moj bijeli krevet, razumiješ, i bolje ti je, međet, ja... Aj, pa znači, običo se, toliko sam loše spavao, eto. Pa promaja, promaja, morat ću ovo zatvoriti, smeta me. Niči vrata ostavio, života. Ne, ovo sam ostavio tu i promaja me lupla i... Sam me boli kičma, razumiješ? Pogledajte me na šta ličim, nemam ništa, ništa, nemam mora... Joo... Koga? Nema ga pa, normalno kad smo zaspali, razumiješ me, i probudili se nego... Možda se utopio Međe Dedan. Možda. Vidio si da se bio mučio frajer, znači nije mu bilo dobro. Joj, brate, ja sam uzeo van sve neke stvari, čisto da znaš, ukoliko bude follow, da ne bude poslije, ti nek snije ti ovo reći. Pa, jesi. Ništa ovo. E, mogu bi ja uzeti emeralde. Šta bi ja mogao od emeralda napraviti? Nema uzmanja emeralda. Ništa, šalim se, to sam nešto ja bez... Šta se manji, čeće, nemoj da ti vidi emerald držim u drugoj ruci, znači nije mi dobro. Jo, imao sam stikove, ja opet gledam. Čekaj. Ne, ovo... A, Buras, ja imam previše stikova, vidi ovo. E, ovaj kaci, a ja moram nešto vama da čistim vamo kokći, čisto da malo zasjećam ovog drveća, da imam još iše. Može, može ti ne. Što ste ometat? Ma ne brin se, tu sam ja iza vamo radim. Dobro, doći ja, ajde, imam ja nekog svog posla da odradim, a Međed jedan, jaj, vidi ga budale. Glavno što ti tri moji, pošto je Tin rekao da nešto ima za odradit, mi ćemo probati, kao što sam i rekao u onoj prvoj epizodi, u onoj prošloj epizodi kad smo gradili kuću, onu tajnu našu bazu na drvetu, mi ćemo njega špionirati. Tamo ćemo si sagraditi nešto, pikekse i sve što mi je potrebno. Au, vidi ga gore. Au, idemo tamo, znači on nešto radi tamo. Što on radi, actually? Ljudi, pišite mi dolje u komentaru ako nešto znate. Pomozite KC-u ako me volite. Znači, pomozite mi, nemojte mi sakrivati. Jer u zadnji puta kad smo radili zajedno preživljavanje, on je radio uvijek neke te tajne baze. Uvijek je nešto smišljio. A mi ćemo današnji tri moji špionirat T-rexa. Tako da brzo zašnitite taj like ako želite još da... Aha, ovo je... Jo, vidi ga. Samo moramo paziti da me ne vidi on. Čekajte, kako ćemo? Jel imam staklo? Imam staklo kod sebe. Al šta mi vrijedi staklo kad... Dobro. No šta je ovo? Ma, bez da se sam ja to postavio. Ko da me neće vidit. Jo, moramo paziti. E, ovako, stavit ćemo... Čekaj, ovako ćemo si stavit. Stavit ćemo ovdje.
Stavit ćemo, šta ćemo napraviti, napravit ćemo sjekiru zato što nju puno trebamo, nju baš puno trošimo jer ima previše i napravit ćemo onda pickaxe. I trebamo napraviti mač, trebamo napraviti i šalu, logično, znači treba nam i lopata. Jer bez lopate nećemo možda farmamo, razumijete me. Tako da ćemo ovdje ovo sve postaviti i moramo se baviti na posao u špilni. Aaaa, moramo. Au, skoro me vidio. Vidjeli ste i sami. Znači, ako on slučajno je primijetio meni da je kuća ovdje, recite mi brzo da se mogu premjestiti. Jer ne može proć. Ne može on biti bolji u preživljavanju od mene, ne može imati. Ja moram biti dva koraka ispred njega, šnitri moji, tako da moramo malo paziti. Znači, okej, šta je on, gdje je sad on nesto? Če je nesto frajer? E, idemo možda probat gore ovako. Imamo malo veći pogled. Au, šta je ovo dobro gore? Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Frajer ide gore. Što on tomu radi to? Au, šta radi on? Jo, vidi, vidi budale. On nešto radi. Ja mislim da stvarno radi tajnu bazu, šniteri moji. Ali zašto bi tajnu bazu tako blizu radio? Mislim, realno ja sam napravio, ali meni nije to tajna baza. Meni je baza za špioniranje ovo. Jeste, tajna baza je, ali ne ostavljam ovdje ništa. Vidite što on... Moram se sakriti, dobro, vidimo ga, vidimo ga, vidimo ga, dobro. Vidi ga, penje se gore, ne, ne. Moram se brzo spustiti. Ne, šta skače, budala? Ne, skoro me vidio si. Nadam se da me nije vidio. Aaaa. Dobre, dobre, dobre. Moramo pasiti. Vidi meže da šta ra... Znači tu će bazu da gradi. Vjerovatno isto radi kao što ja radim. Ili me planira špionirat? Šnitri moji, morate mi pomoć. Moramo saznat šta mu je to na pameti. Jer u zadnje vrijeme koliko sam primijetio, ne da mu se radit. Ne da mu se gradit, a sad je krenuo gradit za svoju bazu. Možda je on radio i sakupljio materijale kako bih radio tu bazu. Nisam siguran, ali nadam se da... Dakle, stvarno on gradi. I to blizu kuće. Zašto bi blizu kuće nešto radio? Au, on je mislio da ja to neću vidit. Juuu. Vidi. Ovako ćemo ga špionirat malo lagano. Čekaj, idemo gore, ja mislim da me neće sad vidit. Sad možemo lagano. Da. Ovako me neće ništa. Ovo ćemo srušiti, ovo me samo smeta i nervira. Joo. Jo, kako veliku kuću gradi frajer. Jo, veća od moje. Juj. Ljudi, znači pišite mu tamo u komentaru. Ma nemojte mu ništa pisat. Pišite kod mene šta je pričao, šta je govorio, je li rekao išta za mene. Jer ako je rekao išta loše, ne piše mu se dobro. Takve će mu prankove spremit, a vi ćete mi pomoć. Koji će to biti prankovi, tako da mi pišite šnitri moji kako da ga prankam, na koji način. Probali smo na sve moguće načine. Zlog duha nema više, pobjegli smo od njeg, nema. Ovo je na... Au, dobre. Dobre, znači, ne znamo ni kako smo se pojavili ovdje u džungli. Tako da, vidite da i on radi kamuflažu. Znači, nije, ovo je neka tajna baza, ali... Ne, ja se nadam da me nije vidio. Dobre. Što on to postavlja, što on to gradi, moramo dolje sići. Da nas ne vidiš ni trivoj, jer ako nas vidi, neće bi dobro, jer onda će saznat. Da ja, stvarno... Da sam dva koraka ispred njega. Okej. On nešto gradi. Šta on to postavlja? O. A, krovište slaže. A, pametno on to nešto gradi, ali... Nećete bi to pomoć, međete jedan. Sve znam. Znači, polako već i noć pada. Morat ćemo šnitri moji, već ga jako, jako dugo promatramo. A svejedno, pogledat ćemo mi šta ćemo sad stvarno napraviti do kraja. Pa kad vidimo... Onda ćemo znat, actually, da li je to stvarno tajna baza u kojoj će sakrivat stvari ili je to samo baza u kojoj, nemam pojma, nije mi ništa pričao šnitri moji, znači doslovno frajer mi nije ništa pričao, ja ne znam šta se dešava. Dobre, noć pada polako. Jao, vidite ovo. Vidi ga, pao je i sad se ponovo diše. Ili je nešto uzeo. Ali odakle on uzima sav taj materijal? Odakle njemu toliko materijala? A? Ja ne vjerujem da je to napravio, frajer. Juj, da to on mene skoro vidio. Nadam se da nije. Okej. Dobro. E, ja mislim da sam ja stavio bio staklo da se peče. Ne, imamo iron. Stavit ćemo da se ispeče iron. Dobro.
To će se speći, valjda će se ispeći. Dobro, imamo još jedan iron, nice. E sad, postavio bi ja svjetlo, ali ne smijem zbog njeg, jer bi... A možemo ovdje, ja mislim. Ne možemo ovdje. A če bismo mogli postaviti? Tako ćemo, ovdje ćemo postaviti, tako da imamo svjetla, šnitri moji. Ali njega nema, evo ga, nešto u kući radi. Jo, ja mislim da on išao Lego spavat. Izlazi vanka, izlazi vanka. Šta radi on to? Vraća se, gleda okolo. Da li... Da li sam ja tu? Vidite ga, vidite ga, vidite. Ne, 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 sruši, sruši. Ček da uzim. Šta on radi? Opet nešto radi. Jao, šnitri moji. Znao sam. Uzima stvari iz kuće i nosi ih 100%. 100% je uzu stvari i nosi ih kući. Sve najbolje stvari uzima i posprema. Da, da. Dobro, postavite svjetlo neko. A ništa. Ja ću ovdje šnitri more prespavat. Pa ću ovdje prespavat. I vidit ćemo ujutro. Jer ne želim da sad dođem. On je sad na visokome i vidit će me kad ću dolazit. Onda će zna di je kuća. I nemojte mu slučajno govorit da sam ga špionirao cijeli dan. Znači to slučajno nemojte govorit. Jer ako ćete govorit, onda će on saznat. I onda će on biti dva koraka ispred mene. A to neće biti dobro. Neće nikako biti dobro. I've been going out of my head, I've been waiting for someone to give me help.